Svoj dnevnik dr. Lazić je posvetio srpskom narodu, hrabrim borcima, požrtvovanim sestrama u ratnim bolnicama, ali i svojoj deci. Svaki hirurg u ratu ima svoju kolonu. I ja verujem da svaki hirurg ima kolonu u kojoj su mrtvi, živi i koji ih ne deli. Potpuno jednaki. Preko 80% je bila smrtnost. I nisu imali opštog hirurga, čovjeka koji bi operisao trbuh i grudni koš. Tražio sam da siđem dole. Stižao sam dole, formirali smo tu bolnicu. Smanjili smo smrtnost na 4%, sa 80 na 4%. Znači, napravili smo bolnicu bukvalno na prvoj liniji. I na taj način spasili mnoge živote. Spašavanje života, to je tvoja obaveza.